iz Beograda dolazio u Pirot i vraćao se. S tom biciklom sam išao u Grčku, a to je običan mountain bike Passat, težak sa onim debelim gumom. Ostavim bez jednog jedinog dinara i to je jedan od tih slučajeva kada zovem i tražim i pozabivam pare. Brat tad nije imao. I kaže, jedino da prodam auto. Ali ja se s tim nisam složio. Mislim da ljudi kao ja tako i prolaze, ali da sad dolazi vreme kada će za mene biti bolji dani. Bio je najbolji đak, student generacije. Živeo i radio u Americi, a onda je jednog dana sve ostavio i vratio se ovde, na Staru planinu. Dok većina ljudi odavde odlazi, on je odlučio da ovde započne život iz početka. Ali cijena tog života mnogo je veća nego što sam mogao da zamislim. Kad sam video šta su mu uradili i kad sam čuo šta je izgubio poslednjih meseci, shvatio sam da život na planini nije ni približno onakav kakvim ga većina ljudi zamišlja. Nemanja, kako bi ti sam sebe predstavio? Zaljubljenika u prirodu, u stoku. Tvoj životni put kreće iz Beograda, gdje si rođen, pa se vraća za Pirot. Moji se vraćaju u Pirot kad sam ja bio mali. Tako da sam osnovnu školu završio u Pirotu. Rođen sam u Beogradu, a osnovnu sam školu završio u Pirotu. Srednja škola Zrenjanin. Srednja poljoprivredna škola u Zrenjaninu. Kako je pao izbor da bude to srednja škola u Zrenjaninu, poljoprivredna? Interesovala me samo poljoprivredna škola, u Pirotu je nije bilo. Sasvim slučajno, nije sasvim slučajno, poznao sam jednog čoveka koji je važio za dobrog domaćina u Pirotu, koji je završio srednju poljoprivrednu školu u Zrenjaninu. To je bio i jedan motiv više da upišem tamo. Također, moji roditelji su nekad davno živjeli 1 godinu dana u Zrenjaninu. Pa i to bio jedan od motiva. A treći, možda najvažniji, što sam mislio da je to u tom trenutku najbolja škola u zemlji. Ti si bio jedan od najboljih đaka u svojoj generaciji. Bio sam i u srednjoj školi jako dobar. Bio sam odličan. I onda upisuješ poljoprivredni fakultet. Da, poljoprivredna škola u Zrenjaninu je dala dobar zalet. Fakultet mi posle toga nije toliko teško pao. Na fakultetu sam već bio možda i bolji i završio sam ga u roku kao student generacije. Dok si studirao, 2 puta si odlazio za Ameriku. Jesam, zašto sam se ja na fakultetu sam izdržavao. Roditelji tada nisu bili u mogućnosti i odlazio sam preko leta u Ameriku da zaradim novac da bi se školovao. Sve vreme sam radio i u Beogradu. Čak i u srednjoj školi si išao autostopom do Zrenjanina i nazad. Tako je, to su za moju porodicu bile teške godine. Nisu imali roditelji za autobus, tako da 9 meseci sam imao, jedne godine sam 9 meseci imao autobusku kartu Pirot-Beograd. To je bila te godine kao neka godišnja karta studentska, a sve ostalo vreme sam stopirao. Pirot-Zrenjanin. Kroz Beograd idem gradskim autobusom dok se probijem tamo do Padinske skele ili Čente. 101, 109. Posle opet malo stop, 35-40 km i stignem. U Ameriku si otišao da voziš kamion samo da bi napravio svoju farmu. Tako je, od uvek je bila ta ideja za farmu, zapravo ceo moj život to govori, ta poljoprivredna škola i fakultet, stočarstvo, smer koji sam završio. Od uvek sam želeo da budem ovde na Staroj planini. Moj otac posjeduje imanje koje sam se ja zaljubio još kao dečak i uvek je bila želja da se nečim bavim na Staroj planini. Novca za to nisam imao, niti sam imao nekih opcija da bilo šta počnem, tako da je morao negde da se zaradi novac. I Amerika dolazi kao jedini izbor. Kakva su ti iskustva sa Amerikom i životom u njoj? Ja baš nisam zadovoljan Amerikom. Ne vučem neka lepa iskustva odande. Novac može da se zaradi, ali samo to. I uglavnom na štetu zdravlja. Dok si vozio kamion, ti si slao novac ocu da počne da kupuje grla. Tako je, tako je. Čim sam počeo da zarađujem, čim sam stao na svoje noge tamo, ja sam ovde već počeo da pravim farmu. 2016. si počeo da praviš farmu. Tako je. Mislim da je to bilo već krajem 2016. A 2020. pakuješ kofere i za trajno napuštaš Ameriku. Tako je. 2020. stiže konačna odluka
Ja sam se zapravo zadržao duže nego što sam mislio. Ja sam mislio da ću ostati 5 godina. Međutim, pošto planovi nikad ne uspiju onako kako mi zamislimo, ispalo je da sam ostao 7 godina. Ali je cilj ostvaren. Koliko grla kupuješ i kako dolaziš na ovo imanje? U prvoj turi kupujem 61 junicu. Malu junicu. Polovina je došla sa Peštera, polovina je došla iz Žagubice. To su bile simentalska goveda tada. To je prvo što sam kupio. I moj otac ih je čuvao do mog povratka. Od kada si na ovom imanju? Ovdje sam, od kad sam se vratio iz Amerike, od 2020. Zet moj koji je iz ovog sela i ja uzimamo od države zemlju u zakup i tada zvanično vidim da sve dobija neki smisao. Uzimam dovoljno pašnjaka da bi mogao da imam broj stoke koji sam smatrao da mi je potreban i onda ova farma počinje da se razvija. Koliko imaš zemlje u zakupu? Ovdje imam 400 hektara. Pašnjaka i livada. Koliko imaš grla? Trenutno odraslih grla imamo oko 130. Tu su bikovi, tu su prošlogodišnja telad i ovogodišnja telad. Sve ukupno blizu 200. Mi smo nešto malo iznad 1000 metara nadmorske visine, ali smo najistočnija tačka, najistočnija farma u Srbiji koja postoji. Mislim da u našem reonu i najvišlja, jer ja ne silazim odavde, ovdje sam i zimi. Imaš li problem ovdje sa divljim životinjama, sa lopovima? Imam mnogo problema sa svime, ali i sa njima. Vukova ima dosta i prave ogromne štete. A pre 1,5 dana sam imao štete i od lovaca, to jest krivolovaca. Tad sam izgubio 7 grla. Nadoknadi li ti neko tu štetu? Ne. Prve 3 godine sam osiguravao i onda ta šteta od vukova je osiguranje plaćalo. Međutim, sva ta šteta je uzrokovala da moja polisa svake godine skače. I onda sam došao u situaciju da više ne mogu da je plaćam. Da se ne isplati da više plaćam. U međuvremenu uspeo sam da smanjim broj napada vukova, tako da sam, nažalost, prestao da osiguravam stoku. A što se tiče ukradenih, tu čak ni samo osiguranje ništa ne bi moglo, jer mi nemamo dokaz da su one ukradene, osim jedne krave koja je upucana i za koju je milicija utvrdila da je ubijana iz vatrenog oružja. Oni su odneli meso, ostavili su kožu i kosti. Koliko ima ovog makadama do prvog asfalta? Koliko imaš? Imamo malo više od 3 km do prvog asfalta, pa se taj asfalt posle prekida, pa opet imamo makadam dok ne izađemo na bolji put. Prva škola, prva pošta, prva prodavnica, Sve u gradu. prva pumpa na 40 km. 45 km odavde. Kako se snalaziš ovdje za osnovne potrebe, što kažu? A mogu da kažem da je sad još i lakše. Prvih godinama kad sam ovdje došao je bila džungla. Ovdje smo mogli da snimimo samo šumu, ovdje ništa nije bilo vidljivo. Čak ni farma nije bila vidljiva, mogli ste da prođete pored nje da je ne vidite. Sada to već liči na farmu. Snalazim se, ne znam ja sam kako. Tu imam neke te mašine, popravljam. Upoznao sam tu ljude, sprijateljio se, pomažemo se, donesu mi tako nešto kad ne mogu. Kad se ne javljam po 2-3 dana dođu da vide da sam živ. Ali to je sve bilo u početku, sada je sve već mnogo drugačije. Ti ovdje nemaš signal za mobilni telefon, imaš fiksni telefon. Fiksni telefon imam u skorije vreme zato što je, nažalost, čovjek, prethodni vlasnik u selu umro, pa je onda taj njegov fiksni pripao meni, jer se takvi fiksni telefoni bežični više ne prave, ne mogu da se kupe. To jest ima ih, ali ne mogu da uhvate ovdje signal. Nemamo signal, imam neki vid interneta koji zimi radi bolje, a leti kada olista loši, ali služi. Da li si se pokajao u nekom trenutku? Ne. Pa svaki posao je težak na svoj način i imao jako teške trenutke, baš teške trenutke. Recimo kada sam kupio stoku, kupio sam bolesnu stoku. Pa prve 2 godine nisam imao tele. Imao sam dosta uginulih dok to nismo rešili, da to sve zaživi. Mnogo problema. Mehaničara nema, mehaniku moram da radim sam. Varioca sam jednom platio u životu, pa sam morao da naučim da varim. Ova farma opstaje samo zato što ja mogu da uradim sve što postoji na njoj. Farmu vodiš sam i do skoro nisi imao pomoći. Farmu vodim sam, ovdje sam uglavnom sam. Žena i deca su tu u vikendima i raspustima. Do skoro nisam imao pomoć. Pokušavao sam sa radnicima, ali to je stvarno bilo teško i
neisplativo, uglavnom na moju štetu. A u zadnjih skoro godinu dana imam pomoć. Da li je ova farma otvorena i za volontere? Pa jeste, ovdje su svi dobrodošli. Ako neko želi da dođe da pomogne? Apsolutno. Da dođe da pomogne, da dođe da se sama provede vreme. Otvoreni smo i volimo da nam ljudi dolaze. Sad je početak maja kad snimamo, ali dok se ovo bude, kad se bude emitovalo, ti ćeš tad biti u kosidbi. Koliko hektara kosiš? Kosimo oko 100 hektara, možda čak i nešto više. Moramo za taj broj grla, jer nas je zima ovdje dugi. Ja sam organska poljoprivredna farma, stoku u zimi hranim isključivo senom. Sa livada prirodnih, sertifikovanih, tako da mi moramo da nakosimo za dobrih 5 meseci u zimskom periodu. Kako to postižeš sve? Svaka godina je drugačija. Mesec dana pred kosidbu utežem mašine. Kad pođem, nosim sav alat, aparat za varenje, gepek je pun alata i rezervnih delova. Sve što se danas pokvari, u toku noći se popravlja. Uvek, znači, ne idem sam u kosidbu, uvek je tu nas dvoje, troje. Hvala Bogu, upoznao sam druge neke mlade ljude s kojima mogu da radim i onda tu za 2 meseca mi to završimo i posle još jedno 2 meseca dok prevezemo i taman dođe sneg. Juče si mi ispričao anegdotu i pokazao si mi jedan alat koji si kupio u Americi da bi popravljao svoj kamion koji danas služi u tu svrhu i evo ga ovdje. Pa tako je, ljudi mislim da imaju pogrešan vid u Americi. Amerika je jako surova i sve se vrti oko novca. I koliko god čovjek da zaradi, to tamo može lako da potroši. Zapravo je mnogo bitnije koliko para može da uštedi. Mislim da sam veliku većinu novca koji sam ovdje doneo zato što sam uštedeo, a uštedeo sam zato što sam svoj kamion sam popravljao. I brdo alata, sav alat koji sam mogao onda da ponesem, ja sam avionom doneo u Srbiju i tu ima dosta colovanih ključeva sa drugim merama, ali hvataju se na ove naše metričke, milimetarske, tako da sve to koristimo sada za popravku traktora i drugih poljoprivrednih mašina. Šta ti je rekao carinik? A bilo je tu da zanimljivih stvari kad ja dođem na onaj skener i kad se on upišti, kad me pomere sa strane i kad otvorim kofer, a unutra ključevi, alat, ali potrošen, vidi se da je to korišćeno masno, nešto zarađelo. I onda me on pitao šta ću s tim, šta je to, ja kažem to je alat koji sam koristio za objasnim čovjeku situaciju, koristio sam za popravku kamiona, sad mi treba za popravku traktora, imam farmu krava. Taj put sam imao i GPS za krave kupljen tamo u Americi i onda me on pita šta je, kažem to je GPS za krave. Kaže, ili imaš nešto novo, nemam ništa, kaže, ajde, beži, vidi čovjek, muka neka stisla. Tako da, taj alat polovan koji sam iz Amerike donao nismo i naplatili carinu. Tebi ovdje dron ne služi da snimaš ove lepe kadrove, služi ti da vidiš gdje ti je stoka. Služi mi da vidim gdje mi je stoka i služi mi da ako posumnjam da je neko tu na terenu od lopova, da ispratim vozila koliko mogu, za to mi služi. Znači, služi mi da pratim stoku i lopove, ljude. Hajde, nisu svi lopovi. Malo je ko čovjek. Rijetko, ali ima da se nađe. Od svih ovih mašina i automobila koji imaš ovdje, bez čega ne bi mogao da živiš na farmi? Pa svi su mi neophodni. Znači, zimi mora da postoji bar jedan traktor koji može da pali. Prvih dobrih 3 ili 4 godine imao sam samo jedan traktor na farmi, koji je 79. godište. I onda bih ga po 3-4 sata prepodne palio, sipam vruću vodu, pa onda malo dopunim akumulatore, pa probam, start spray, pa on ne upali, pa onda opet grejemo vodu, idemo iz početka proces. Bitno je da u toku dana upali da mogu da nahranim krave. Kasnije sam kupio jedan malo novi traktor, on je oko 20 godina star i onda mi je sa njim ovaj posao po zimi postao znatno lakši, jer mi on siguran on pali. Tako da bez te mašine za hranjenje ne bi mogao, ali sve su mašine neophodne. Mi u stvari oskudevamo, fali nam još neki manji traktor da trči po livadama i tako dalje. Sve su mašine neophodne. Nema ni jedne da se ne koristi. Mi smo tu na par kilometara od granične kamene. Da, on se vidi odavde. To što se čuje u pozadini što pucaju, to Bugari napadaju ili šta se dešava? Hvala Bogu, ne. Ne, to je moj plinski top koji plaši od divlje zveri, konkretno vukove. Ima ih dosta, pogotovo sad u ovom periodu kada oni migriraju i onda u tim migracijama često napadaju stoku. Skoro sam izgubio jedno tele, vuga je pregrizao na pola
nije mogao da ga odnese celog. Kao nožem ga je presekao, pregrizao mu je rebra i odneo je polovinu ovu bolju, a onu lošiju i ostavio. Tako da taj top služi da ga zaplaši. Ima li medveda ovde? Ima, ali ih ja nisam sretao, vidio sam tragove. Da li oni napadaju životinje? Za sad nemam, meni je stoka u pastiricama, ta državna zemlja uglavnom u pregone podeljena sa električnim pastirom i nisam u pastiricama nalazio tragove, niti sam nalazio udavljene krave da sam provalio da je to medved. Uglavnom je za sad samo vuk taj koji pravi štetu. Da sad treba da kreneš iz početka, da li bi sve isto uradio ili bi nešto promenio? Pa možda bi u samom startu bio malo manje tvrdoglav. Mislim da sam tu suviše trošio sebe bespotrebno. Mnogo zapinjanja u društvu koje to ne razume, mnogo šteti onom ko zapinje. Ali ništa ne bi posebno promenio. Put kao put je bio neophodan kao takav. Teško da je mogao da bude drugačiji. Bila je potrebna škola da bi mogao da se ovim bavim. Bilo je potrebno da se zaradi novac. Amerika je samo tu došla kao taj trenutni izbor tada u Srbiji. Nisam mogao da zaradim taj novac. Tako da tu nema šta da se promeni. Sa kojom količinom novca bi neko mogao da krene u ovakvu farmu? Treba ogromna količina novca. Ogromna. Ono što sam uložio, pola sam izgubio u prvih nekoliko godina. I pravo je čudo da sam opstao. Pravo je čudo. Znači, sada dolazim da sam ja prošle godine počeo da nešto prodajem, da ću ove godine imati šta da prodam, a svih ovih godina je bilo čisto jedno preživljavanje, gde da nisam sam popravljao i da nisam sam radio i da nisam sam ovdje obitavao, nikada ne mogu da ostanem. Zbog toga je ogromna količina novca potrebna za ovakav način stočaranja gde sam ja. Hoćeš objasniti ljudima kakav je ovo način stočarstva? On je surov na svoj način, ali i lep na svoj način. Onaj koga prihvati, koga zavoli, mislim da ga nikad neće ostaviti. Mislim da sam ja jedan od tih. Radimo svaki dan nešto, to nas ispunjava. Surovo je zbog tih zveri, ljudi, zbog otuđenosti, zbog lošeg, užasnog puta. Pa do prošle godine mi nismo imali ni most preko reke. Gazili smo reku. Pa kad padne kiša ja ne mogu da se vratim. Ili moram da gazim traktorom, ili moram da idem kilometar peške da tražim neko palo drvo da bi prešao preko reke. Sada imamo kakav takav neki drveni most, tako da možda da se pređe, to je dosta olakšalo dolazak ovde i napokon počinju ljudi da mi dolaze ovde. Da nisam toliko otuđen i sam. Sistem koji sam izabrao za farmu, prvo stoku, vrsta stoke koju sam izabrao sam namerno goveda zato što sam bio svestan da ovde ima veliko prisustvo vukova i da veliki broj stoke neće moći tako lako da se održi. Bio sam svestan od uvek da radna snaga je teško da se nađe za naš posao. Zbog toga sitna stoka nije ulazila u izbor. Goveda sam izabrao jer sam očekivao da će se ona bolje braniti i to je istina. A sistem krava tele sam također izabrao zato što prvo mogu da počnem od toga da još na fakultetu na marginama mojih svesaka sve je vezano za ovo čime se ja sada bavim. Tada se to nije zvalo ni organsko, nije se zvalo se možda sistem krava tele, ali mi smo ga na fakultetu tad zvali ekstenzivno stočarenje. Znači ja sam na fakultetu uglavnom učio za intenzivno, gde se izvlačio maksimum iz stoke, a mene od uvek više zanimao ekstenzivan uzgoj. A to je sistem gde krava odgoji tele, tele je moj proizvod, ja prodam tele i od toga živim. Ne muzem krave, ovi nisu sada više muzne krave, oni sementalci koje sam prvo imao su delimično jako malo prodati, većinom su ovde od strane vukova i lopova izgubljeni, to je čist gubitak. Onda sam kasnije kupovao tovne rase, sada trenutno čuvam Aberdeen Angusa i Hereforda i nešto malo za ostalih sementalaca. I to su krave koje nemaju mleko za mužu, one imaju mleko koliko za tele, tele posle to mleko i ono što je najbitnije zbog čega sam morao da promenim rasu jeste da nemam problema ako mi nestane tele, neće krava udariti na vime. Ne daj Bože, ako nestane tele i ja ne vidim u roku od jednog dana da ga to tele nema, tad će krava simentalska udariti na vime, onda će morati da je leći, imaće problema, često će morati na klanicu zbog toga ako se na vreme ne saniraju problemi i onda su to sve čisti gubici. Rasu koju sada čuvam nema taj problem. Ako nestane tele, ona će da zasuši za par dana i ide u sledeći ciklus. Gdje ljudi mogu da kupe meso od tvojih krava? Pa ja za sada još uvek, to tako i nazivam, prodajem ovo meso samo za prijatelje. Ja nemam velike količine, postoji klanica koja mi uslužno kolje, tamo vakumiramo meso i prodajem. Prodajem čak i u Beograd, dovozim, jesena sam počeo sa Beogradom. Prošle godine sam počeo baš za rodbinu i prijatelje, sada sam to malo proširio, tako da mogu da me kontaktiraju preko društvenih mreža.
A mogu je da te nađe i na aplikaciji Povratak na selo. Tako je, sada će moći i to. Znaš onog rođaka sa sela, što uvek ima sve najbolje i domaće? Sad ga imaš u aplikaciji Povratak na selo. Ovdje se svi oglašavaju besplatno, mali proizvođači, nekretnine, poslovi, sve što vredi i sve što ljudi stvarno traže. Brzo, jasno, bez haosa i praznih priča. Aplikacija za Android i Apple, plus web verzija za one koji vole ozbiljan klik. Povratak na selo, kvalitet, poverenje i pravi ljudi. Sve na dlanu, jedan klik i znaš ko šta ima i kome šta treba. Kako ti ovdje imaš struju? Struju u početku nisam imao, onda sam uspio da kupim mali prvi sistem od kilovat i po. On je bio dovoljan tu za sjelicu i televizor čak. I preko leta je završavao posao. Zimi nemam, zimi to sve pogasim, onda ostanu samo za ove električne pastirice koje rade. I onda sam se mučio tu godinama sa time, dopunjavao, imam agregat, mali agregat koji onda dopunjava taj sistem, ali to je tako funkcionisalo. Prošle godine sam uspeo da uđem u malo veću investiciju i sada sam pojačao taj sistem, tako da sada preko leta imam dovoljno struje. Imam čak i za aparat za varenje, tako da sad sve što varim ovdje. Ranije kad moram nešto da zavarim, ja moram sve to da odnesem u selo pa da tamo zavarim. Sada to sve radim ovdje na farmi. Sistem je dobar, baterija je dovoljna. Imao sam 2 puta nestanak struje u toku zime ove godine. Sad tim mojim sitnim štednjama, ali to je već daleko veći pomak nego od onoga što je bilo pre. Od koliko je taj tvoj Sistem je ovaj od 15 kW, a baterija je 10 kW. I to savršeno završava moje potrebe. Problem je što zimi ovdje padne sneg, bude tmurno i po nekoliko dana nema ni trunke sunca i onda baterija ne može da se puni. To je jedna baterija. Jedna baterija od 10 kW. Može li se živjeti od sela i rade na selu? Pa može, naravno da može. Ja živim, cene se malo i vraćaju u neku normalu. Ranije je poljoprivreda bila skroz devastirana i poljoprivredni proizvodi su bili jako jeftini. Sada to malo i dobija na ceni i mislim da može. Onaj ko radi, ko je vredan na selu, može da uspije. A subvencije? Subvencije su sada postale neophodne. Mislim da je to tamo negde gore neko dobro izračunao. Tu imam jednu moju teoriju. Nijedna vlast ne voli seljaka. Jer je seljak možda jedini i posljednji slobodan čovjek. I mislim da vlast, svaka se vlast, ne mislim samo na našu u Srbiji, nego u svetu, borila da se seljak nekako uvede u neke tokove. I te subvencije su to i učinile. Da nema tih subvencija, ovi naši proizvodi bi trebali da budu mnogo skuplji, što onda u gradovima teško da vidimo ko da plati. A sa druge strane, ove subvencije su sad nas uvore da zavisimo od države, jer bez subvencije ovo ne bi bilo isplativo. Bez subvencija ne možemo da ostanemo. Ako bi se ukinula subvencija, ja bih jako brzo propao. Ne samo ja, nego većina ljudi. Svi koji ja poznam. Koliko je država redovna u isplati? Ranije su bili mnogo loši, sada se popravljaju. Pa kasne od par meseci, pa i do godinu dana, ali sad u zadnje vreme to je otprilike najviše do 6 meseci. Imalo je tu dosta problema u početku. Ranije je to sve išlo preko papira, pa su ti papiri gubili. Jedne godine ja nisam dobio 3 miliona. Nikad ih nisam dobio. Iako ja tu stoku čuvam, tu je prijavljena, postoji u svim bazama, ali rekli su da nisam poslao papire. Ti papiri su se negde zagubili, to je tako je prošlo. A sada to sve ide preko aplikacije, preko e-agrara, tako da to sad sve ja lično radim sam. I bar papiri ne mogu da se izgube sad, oni kad imaju, oni uplate. Nisi ispričao da si 4 puta pozajmio pare u životu. To je onaj deo kada sam studirao, da kažemo, dok sam radio non stop na fakultetu. I tad sam za Ameriku prvi put pozajmio pare. To je iz tog dela. Otišao sam na fakultet, tamo sam radio. Moji su mi dali pare tad za upis i da odem. I nisu posle toga više imali. I tu je baš bilo teško dok nisam počeo da radim. Dugo sam se izdržavao, ja sam delio letke. Letke za jednu advokatsku firmu koja je prodavala stanove i ja sam bio onaj koji ubacuje letke u poštanske sandučiće po zgradama. Držao sam ceo Novi Beograd i deo Zemuna i to sam radio, nedeljno sam delio 10.000 letaka. A kad nemam predavanja, kad su mi ispiti, 20.000 letaka. A otprilike sam mogao da podelim oko 1000 letaka na dan kad idem na fakultet. A ovako onda ceo dan idem i lepim one letke, ubacujem u sandučiće. Tu ima poseban sistem kako sam im drca, to bude za 30 sekundi cela zgrada završena. I sad se sećam neke zgrade koliko tačno stanova imaju. Elem, da bi to rešio, da se time ne bi bavio, da bi se bolje posvetio fakultetu, onda sam rešio da idem za Ameriku, nisam imao novac.
Inače, jako zanimljivo da ja tih 5 godina na fakultetu nisam koristio gradski prevoz. Ja sam sve išao biciklom. U početku sam se švercovao, to mi je bilo jako stresno. Svi su se švercovali, meni to bilo jako stresno i da bi taj stres regulisao, donesem biciklu i onda sam sve išao biciklom. Tu biciklu mi za 1. maj ukradu zato što upravnik 4. bloka nije dozvolio da je ja unosim unutra. Pa onda, zahvaljujući mojoj tetki i ocu koji se nekad bavio biciklizmom, dobijem biciklu od čoveka na Adi koji popravlja bicikl. Tu biciklu i dan danas imam. S tom biciklom sam kasnije iz Pirota, iz Beograda dolazio u Pirot i vraćao se. S tom biciklom sam išao u Grčku, a to je običan mountain bike Passat, težak sa onim debelim gumom. Ali meni nije bio problem prođem 200 km. Jednom sam došao iz Beograda u Niš, 269 km je na brojčaniku bilo taj dan, a u svakom gradu sam gasio brojčanik i pravio sam krugove kroz grad, da obiđem Jagodinu, Paraćin, ali nisam teo da mi taj obilazak grada kvari prosječnu brzinu, jer me zanimalo kolika mi je prosječna brzina, tako da sam taj dan prešao preko 300 km sigurno. Elem, da bi te neke stvari ekonomske rešio, pitam dedu da mi pozajmi pare da odem u Ameriku i on mi pozajmio 1.500 evra. Malo sam puta u životu pozajmio pare, ukupno 4 koliko se sećam. Tada da odem u Ameriku, pre toga od jednog druga da platim auto koji sam bio udario očev i kada sam otišao u Ameriku tamo da bi se snašao i sada u januaru dok, pošto država nije, za prošlu godinu nije bi bila uplatila subvencije, sada sam u januaru isto morao da pozajmim pare, tako da ukupno mislim da sam 4 puta u životu pozajmio pare. I od tih 1.500 evra koje mi je deda dao da odem u Ameriku, otišao sam jednom, tamo ništa nismo zaradili. Aljaska 2009. godine nije bilo ribe, radili smo, snalazili smo se, radili smo na crno, na divlje, jedva smo platili troškove i kada sam došao dedi da vratim, on nije hteo da uzme pare. Rekao je to su tvoje pare, sa tim sam parama otišao 2010. godine ponovo u Ameriku na work and travel program, tu sam malo bolje prošao i tu počinjem da uvek imam neku zaleđenu novcu koja se stalno gomilala, poslovi su bili sve bolji, u Beogradu sam se sve bolje snalazio, sve sam više radio i u Ameriku odlazim sa nekih 3.500 hiljada $ mojih para, koji nisu bili dovoljni, morao sam pozajmiti još, ali odatle je sve krenulo, tako je sve počelo. 7 godina kasnije imam svoju farmu. A kad si otišao u Ameriku, možeš ispričati kako si polagao? Pa to su duge priče i teške nekad priče, pokušat ću da ne zaplačem. Bilo je teško kad sam otišao tamo. Strani svet, jezik nisam dovoljno dobro poznao. Ja sam odlazio i pre toga. To su sve ti neki mehanički poslovi gde se mnogo ne traži od nas da mi razgovaramo sa ljudima. Tada dolazim, treba da se snalazim, treba da idem da otvaram račune, da uzimam telefon, svašta nešto. Radim na bazenima, bivam otpušten, ne plate mi tu te zadnje 2 nedelje. Te su mi pare bile preko potrebne. Radim u mesari jedno vreme dok pokušavam da izvadim dozvolu u Čikagu. Čikago se već tad bio zatvorio za nas ilegalce, nije moglo da se uzme dozvola. Čujem da u Sijetlu može da se izvadi dozvola. Zovem crkvu u Sijetlu, oni mi izlaze u susret, to je Čikavoja, koji je tada bio tamo. Izlazi u susret, ja dolazim u Sijetl, kao pravi beskućnik, izlazim sa aerodroma, ne znam gde sam, stajem na raskrsnicu, ne znam hoću levo, hoću desno. Vučem sa sobom kofer koji sam za $3 kupio u second handu i čije sam točkove podmazao zejtinom da ne škripe. U njemu imam samo osnovne stvari. Autobusima se probijam 2-3 sata tamo do crkve. Čikavoja mi ta noći plaća hotel i plaća mi ručak i kaže da će doći sutra dan ako se ne snađem da mi plati ponovo hotel. Što je tad za mene bilo nevjerovatno teško, nisam mogao to dozvoliti. I sutra dan me on pozove i ja kažem snašao sam se Čikavoja, ne treba ništa, idem ja rekao svojim putem i odlazim u centar, u downtown Sijetla i tamo u neki hostel, nađem neki jeftin smeštaj. Prijavim se da budem volonter, da radim kod njih, da budem tu celo leto. Međutim, polažem u toku dana za malu dozvolu za auto i istog dana uplaćujem školu za kamion. Ostavim bez jednog jedinog dinara i to je jedan od tih slučajeva kada zovem i tražim i pozajmljujem pare. Ponovo da mogu da preživim još tih mjesec dana, da mogu da opstanem, da dobijem dozvolu. Novo sam tad pozajmio od brata i od drugarice koju to vreme radila u Majamiju. Brat tad nije imao i kaže jedino da prodam auto. Ali ja se s tim nisam složio. I na kraju si došao do novca.
Pa išlo je to dosta teško. Mislim da ljudi kao ja tako i prolaze, ali da sad dolazi vreme kada će za mene biti bolji dani. Zaradio sam ga, nisam došao, zaradio sam ga, teško sam ga zaradio. Vozilo se mnogo. Amerika tada nema, ima papirni logbook koji se prepravlja. Vozi se mnogo više od dozvoljenog, ali tada su tu svi tako radili. To je bio jako težak život. Malo spavanja, mnogo rizika i mnogo stresa. I to je trajalo 7 godina. I na kraju si uspeo. Na kraju sam uspeo, da tako kažem. Sreća prati hrabro. Izgleda da je ta konstatacija u mom slučaju tačna. Da li imaš neku poruku za ljude koji su u gradu, a možda bi želeli da odu negde na selo, da žive ovako u prirodu? Naravno. Naravno da imam, ali ona složena. Nije tako jednostavna. Recimo, voleo bi da se ljudi više vraćaju na selo. Mislim da je život lepši, da je to i normalnije, da je to više u ljudskoj prirodi. A s druge strane, vremena su takva da moraju dobro da razmisle, jer život na selu ekonomski nije mnogo isplatljiv. I sve što se moraju dobro da razmisle, da ne uđu u nešto neprovereno, da se dobro informišu, da dođu, da se posavetuju, neka pitaju mene ako im nešto treba. Ne bih voleo da se zatrče pa da se posle razočaraju. A inače, sela su nam prazne i jako bih voleo, bilo bi meni i svima mnogo lakše da je nas ovde više. Ja bih ti se ovde zahvalio na gostoprimstvu, na druženju i da te ne ometam više da možete da radite, da nastavite sa radom. Pa da, već počinjemo da budemo nervozni, jer danas još ništa nismo uradili. Hvala tebi što si bio i kada god budeš želeo i hteo, dođi i budi moj gost.